To je bio jedan od onih jeftinih hotela sa prljavim sobama, jeftinim čaršavom, samo sa jednim jako starim krevetom, polucrnim zidovima, jedna stolica stoji pogled na autoput. Naravno, uz to dolazi i buka automobila i nemoguće je iznajmiti noć u istih hotela da se lepo naspavaš. Ipak, ovog puta za ono zbog čega sam iznajmio hotel, nije mi bilo bitno u kakvom sam okruženju i ovako neću dugo biti ovdje. U ovoj sobi ne bi me čudilo da postoji i čitava civilizacija raznih živih bića koja se razmnožava između ovih zidova daleko brže od Azijata. Sedeo sam na ivici oronulog kreveta, pomerao sam se neugodno na posteljini na kojoj ko zna koliko telesnih tečnosti i slučevina postoji od prethodnih osoba. Mislim da je tamo na podu kraj vrata velika fleka skorele krvi koja se nikad nije dobro oribala. Ovo je bila soba i okruženje koje je stvoreno za sve, samo ne za spavanje. Ali, to je za mene, kao što rekoh, bilo sasvim okej, nisam došao ovdje da provedem duže vremena nego što treba. U mojoj levoj ruci je bila boca Jack Danielsa, skoro prazna, a u mojoj desnoj Smith & Wesson 32 kalibar pištolj. Ova depresivna situacija i okruženje je vrlo dobro išlo uz moje depresivno stanje. Moja žena je razlog ovog mog jadnog stanja, slomila mi je srce ostavljajući me bez ičega, osim sa slomljenim srcem, bocom alkohola, par stvari u koferu i naravno mog prijatelja koji će mi pomoći da presudim samom sebi i prekratim svoje muke. Osjetio sam se poput nekog tinejdžera koji sluša Fall Out Boy i piše poeziju na Tumblr sajtu. Za neko vreme sumnje u vernost moje žene su se povećavale, ali sam se jako trudio da taj osjećaj opravdam ničime drugim do običnom paranojom, jer sam bio jako umoran radeći kao konj na mom poslu duže nego što treba, samo da bih otplatio našu novu kuću i dva auta koja sam kupio kada smo se venčali. Ipak, kažu da je poricanje najbolji lek protiv tuge. Bilo je, dok nisam naišao na nekoliko mailova seksualne prirode između moje žene i lokalnog sveštenika u našem kraju. On je također bio oženjen. Njegova žena je bila teško obolela. To sa čime sam se susreo pokazalo je morbidnu stranu tajni moje žene za koju sam mislio da je poznajem. Sveštenik Alonso je bio mutni lik koji je pričao brzo, bio jako podmukao i čudan, ipak više se oblačio kao neki političar nego kao čovjek koji je služio Bogu kada nije u crkvi. Imao je veliku zaradu i svojim načinom života nije to uopšte krio. Mnogi znaju da je jako profitabilno baviti se bilo kakvom vrstom vere, jako je profitabilno eksploatisati ljudsko poverenje i veru, a to je on vrlo dobro i na podmukao način radio. Nikada mi se nije sviđao. Kružila su već odavno priče da voli da šarmira dame u svojoj crkvi i da flertuje, ali ipak sve te priče sam okarakterisao nikako drugačije nego do prazne tračeve. To je bila možda moja greška. Inače, kada sam priznao svojoj ženi da sam video mailove, stvari su tek tada postale jako gadne. Bilo je mnogo imena kojima smo nazivali jedno drugo i mnogo pretnji je bilo izrečeno i upućeno, većinom meni od strane nje. Objasnila mi je da je Alonso pozvao nju i njenu, našu decu, da žive sa njim. I tu ponudu je, po svemu sudeći, moja bolja polovina jako rado prihvatila. Rekla mi je da želi da mu pruži porodicu kakvu on zaslužuje, moju porodicu. Nisam imao toliko novca da se borim sa raznim advokatima, ali Alonso je imao. I sada vidite zašto je sve prazno za mene. Drugi čovjek, čovjek od vere, je ukrao moju ženu, moju decu, moj život i nema ništa što je ostalo za mene, niti išta što mogu da uradim. Soba je polako počela da se okreće i shvatio sam da moj prijatelj Jack ponovo izvlači svoje trikove iz rukava. Ipak od svog tog razmišljanja i alkohola počeo sam da povraćam u kantu. Kada sam završio i kada mi je bilo malo bolje, odlučio sam da uradim ono zbog čega sam došao ovdje i da prestanem da odugovlačim. Stavio sam cev od revolvera u svoja usta i postavio lagano prst na obarač. U slučaju da se pitate da li je moj ceo život u tim zadnjim trenucima proleteo pred očima, nije.
i bio sam zahvalan na tome. Pre bih dane provodio sa Jelenom Krleušom bez šminke u kadi, nego da ponovo proživim agoniju i pakao koji je moja žena meni priredila. Zatvorio sam svoje oči što jače u iščekivanju da metak proleti kroz moj mozak. Kažu da onaj koji okleva, on je izgubljen. Ukratko, poslovica znači da ako previše vremena provodiš u odlučivanju o važnoj odluci, može dovesti do velikih i katastrofalnih posljedica. Pa tako, u mom slučaju, jedan maleni minut pauze mogao je da spase moj ceo život i mene od katastrofalnih posljedica. Ukus hladnog metala od revolvera u mojim ustima je stvorio pitanja i momente da se zapitam ponovo o mojim odlukama. To je bio samo malecni moment, deo sekunde možda, ali ipak dovoljan da promeni ceo čovekov život i sudbinu. Dok sam sedeo tako sa pištoljem u mojim ustima, pokušavajući da nagovorim sebe da povučem okidač i razmažem posteljinu sa svojim mozgom, telefon u sobi motela je zazvonio. Izvadio sam polako cev pištolja iz mojih usta, stavio mog prijatelja Jacka na stočić i odgovorio na poziv. Halo, pokušao sam da postavim pitanje u što manje, ubit ću se uskoro raspoloženju i boji glasa. Jacob, drago mi je da si podigao slušalicu. Nisam imao pojma čiji je to glas bio sa druge strane, nikad ga nisam pre čuo, ali kogod bio, činilo se kao da me zna. Slušaj, Jake, nastavio je. Pre nego što povučeš obarač pištolja i dekorišeš zidove tog jeftinog hotela, moramo popričati na brzinu. Nisam nikome rekao o mojim planovima, ali ovaj momak je znao moje ime i lokaciju i čak činjenica da zna da planiram da se ubijemo davala mi je neprijatan osjećaj unutar mog stomaka da me neko posmatra sve vreme. U tim kratkim trenucima su mi trebali odgovori, a jedino što sam mogao da smislim bilo je... Šta? Rekoh, treba da porazgovaramo, Jacob. Sada mirno tu sedi, naputio sam do tvoje sobe vrlo brzo. I tada je osoba spustila slušalicu. Zurio sam bez treptaja u prazan zid, razmišljajući kome to posmatra i odakle je, ko je to uopšte i šta želi, šta se desilo, da nije to neki perverznjak koji voli da gleda osobe u ovakvom stanju, da li da mu uopšte otvorim vrata. Zatim se začulo kucanje na vratima moje sobe. Pokušao sam sebe da ubedim da sam samo paranoičan i da sam previše popio, da možda haluciniram od količine straha jer sam malo preumalo prosuo svoj mozak, ali nešto mi je govorilo da je sve ovo itekako stvarno. Ko je? Upitao sam. Niko nije odgovarao. Čekao sam na odgovor i zatim pokušao opet, ali ovog puta sa mnogo grubljim i stabilnim glasom. Ko je to? Ustao sam sa kreveta i zatim stavio pištolj za pojas pantalona, a zatim sam zašnirao jaknu preko. Kako sam se približavao vratima, ponovo sam čuo kucanje. Pitao sam ko je to? Sobarica! Nisam zvao sobaricu, ne treba pospremanje, hvala. Ja sam došla čistiti. Rekoh, ne treba mi vaša usluga. Ja soparica, ja došla čisti. Glas se zvučao kao neka žena koja je tek došla iz strane zemlje i ne zna pravilno jezik, što nije neuobičajeno za ovakvu vrstu rupe od motela. Prišao sam vratima i otvorio ih, ali nikog nije bilo tamo. Pogledao sam kroz hodnik levo i desno, ali nije bilo nikoga. Taman kada sam zatvorio vrata i krenuo ka krevetu, ponovo sam čuo kucanje na vratima. Sobarica! Odlazi odavde! Ja promeniti peškire! Slušaj, samo odlazi odavde i ostavi me na miru, molim te, ne treba mi menjanje peškira! Još jednom sam otvorio vrata, ali na vidiku nije bilo uopšte nikoga. Ali ovog puta, ipak nisam bio sam. Ispred mene je odjednom stao neko i video sam dečaka ne starijeg od 16 godina. Nosio je na sebi zelenu duksericu sa kapuljačom i kačket na glavi. Ona odevna kombinacija koja odaje utisak da se radi o nekom totalnom kretenu. Njegove široke pantalone su naravno bile spuštene na pola dupeta, pokazivajući bokserice na crne štrafte, što je povećavalo moje mišljenje da je ovaj totalni kreten. Naravno, tu je bila i marama koja je virila iz zadnjeg džepa, kao da je neki gangster ili nešto tako. Da li ti mogu pomoći?
Upitao sam ga, bio sam sekundama daleko od toga da mu slomim vrat. Inače, svo to vrijeme on se cerekao kao da je pravi mega um, smicalica i prevara. Čoveče, trebao si da vidiš svoje lice. Izgledao si kao da si uhvaćen kako jebeš kozu svoje familije. Šta? Dečak je brisao suze od smeha sa svog lica i rekao: tako se govorilo u Škotskoj tokom 1700. godina. Mnogo ljudi je tada posjedovalo koze i bio je slučaj da ljudi imaju odnose sa njima. Jebi ga, kada si ovako dugo ovdje na svetu, teško je da ostaneš u toku sa modernim forama. Šta govore današnji klinci, Jake, YOLO ili tako nešto? Znaš šta, nema veze, došao sam ovdje da popričam sa tobom o nečemu, mogu li da uđem? Ne, ne možeš. I pokušao sam da mu zatvorim vrata. Zašto ne odjebeš odavde i nađeš da radiš nešto pametnije? Ja sam zauzet. O, da, vidim, ali oduzet ću ti samo par minuta tvog vremena. I dečak se samo spustio niže i proleteo ispod mojih ruku i ušao u sobu. Kada je ušao u sobu, čutao je neko vreme gledajući po sobi. Au, Jacobe, bože, ovo mesto je totalna rupa. Zašto bi to đavola želao da prosviraš svoj mozak u ovakvoj rupi? Ja lično bih proveo zadnje trenutke u nekom skupom hotelu sa 5 zvezdica i ne bih prosvirao svoj mozak pre dobrog nekog jela i seksa sa barem 3 ženske. Imaš 3 sekunde da izađeš iz moje sobe. Uuu, baš sam se uplašio. Iskreno, čoveče, strpljenje ti nije jača strana. Obećavam ti, otići ću za sekundu, samo želim da popričamo malo. Šta hoćeš? Da ti pomognem. Možeš da mi pomogneš tako što ćeš izaći iz moje sobe. Malo smo nervozni, Jacob, zar ne? Znam da si imao jako loš dan, ali ne mora da se završi kako ti misliš da mora. Pa šta ako te žena povredila? Digni se, ima leka za ovu situaciju. I tada sam shvatio da tama u meni, duboko u meni nije otišla. Šta više, povećavala se i sekunde u sekundu. Kako ovaj klinac zna toliko o meni, toliko sam bio uplašen i zbunjen da nisam mogao sklopiti običnu rečenicu. Ko si ti, da li si me... Da li sam te gledao, to želiš da me pitaš. Iskreno ti kažem, došao sam ovdje da ti pomognem, a znaj da ima dosta mjesta na kojima bih radije bio nego ovdje. Ok, da ti odgovorim na drugo pitanje. Da, ja sam te gledao, ali ne najezivo pokraj prozora seksualno perverzan način. Više kao Ryan Gosling u filmu Drive. Da li si gledao taj film? Neverovatno je dobar, a taj Ryan sranje ima dobro telo. Taj momak je jebeno zgodan, kažem ti, neko je dobio na genetskoj lutriji, za ne? Ovaj klinac je počeo da mi daje negativne vibracije. Polako sam spustio ruku i posegnuo za držkom od pištolja. Za to vreme on je nastavio da brblja o Mickey Mouse klubu i kako je to najveća stvar koju su ikada uradili i smislili u crtanom filmu. Moram nekako da vratim kontrolu nad situacijom. Zaveži već jednom, klinac, bolje mi je odmah odgovori na pitanje: zašto me posmatraš? Dečakovo osmeh je odmah nestao sa lica. Pogledao me je polako od glave do pete. Skenirao je celo moje telo. Pogled gađenja na njegovom licu mi je govorio da možda nisam trebao na taj način da mu postavim pitanje. Još pitanja, a? Pa prvo potrudi se da taj pištolj za kojim potežeš nije otkočen, jer teško ćeš na taj način ostati živ i pogoditi nekoga. Pre ćeš upucati svoj kurac, a tada ćeš baš imati razlog da si ubiješ. Nekako, znao je za pištolj ispod moje jakne za pojasom. Odšnirao sam svoju jaknu i izvadio pištolj. Bio je u pravu, ostavio sam ga otkočenog. Gledao sam te jer sam video jadnu dušu, izgubljeni duh u tebi koji će dopustiti da loši momci pobede i ja jednostavno nisam mogao to da dozvolim, jer znaš, mnogo ljudi i patetičnih jadnika kao ti svake sekunde dolaze dole kod mene i ja jednostavno postaje isuviše depresivno mesto, ali veruj mi, ja znam kako ti je. I ja sam bio ostavljen i izdan od strane osobe koju sam voleo i bačen u tamnu jazbinu. Zatim je napravio kratku pauzu sa njegovim osmehom na licu gledajući me pravo u oči, a zatim je nastavio. Ali nisam ti odgovorio na prvo pitanje, zar ne? Ko sam ja? Pa to je jako veliko pitanje. Ja sam čovjek od mnogo naziva. Neki su me vremenom zvali princ tame, bog zla, Lucifer, Sotona, Satana. Neki me još zovu sin požude, zver. Zgodan momak.
Govoriš mi da si ti... Zadovoljstvo mi je upoznati te, nadam se da si pogodio moje ime. Ali to je nemoguće. Zašto, Jacobe? Ti ideš u crkvu, zar ne? Zar je teško shvatiti da je ta jedna mala knjiga, ta jedna koju ljudi tako arogantno predstavljaju i tvrde da je to Božja istinita reč, da je zapravo ta knjiga u pravu nekim stvarima? Nemoj se zavaravati, ta nazovi Biblija ima više laži nego neki navodi tabloidi danas. Bio sam u potpunosti oduzet zbog stvari koje je ovaj dečak meni govorio. Prije samo par minuta bio sam spreman da prosviram sebi mozak jednim metkom, a sada stojim i pričam sa dečakom koji govori da je Lucifer glavom i bradom. Ako si đavo, pitao sam ga, zašto izgledaš kao dečak? Zašto da ne? Mogu da se pojavim u bilo kakvom obliku. Misliš da je ovo čudno? E, jednom sam se pretvorio u zmiju samo kako bih mogao da pričam sa golom zgodnom ribom. Da, ali nema nikakvog smisla. Nema smisla ni karijera komičara Carlosa Mencia, ali se desila, jebi ga. Ipak u starim danima bilo je mnogo lakše da varaš u pokeru. Ljudi su mi samo verovali na reč, ali sada moraš da izvodiš razne trikove da bi verovali. Evo... Zašto ne podigneš slušalicu? Imaš nekoga ko želi da priča sa tobom. Dečak mi je uputio pogled i namignuo mi. Nakon toga tišinu je presekla zvonjava telefona u sobi. Pogledao sam u telefon, bio sam ga isključio iz zida, ali ipak zvoni... Dečak je stavio praznu ruku kraj svog uha i pretvarao se da drži telefon. Polako sam prišao i podigao slušalicu, a zatim sam čuo bez izgovaranja reči iz njegovih usta glas sobarice od pre. Sobarica, došla da čisti! Nisam mogao da verujem, a zatim je dečak pročistio svoje grlo i čuo sam glas svoje žene. Ostavljam te, Jacobe. Sveštenik ima daleko veću kuću nego ti. Šta više, to nije jedina stvar koju ima da je veća od tvoje. I zatim se dečak počeo ponovo smejati, a zatim mu se glas ponovo promenio u normalni. Nije loše za ne, nije baš kao Morgan Freeman, ali može da prođe. Ne možeš imati moju dušu, rekoh mu. Nije na prodaju. Isuse, Jacobe, zar zaista misliš da ja idem okolo i kupujem ljudima duše? Ko bi to uradio? Ko je toliko glup pre svega da nasedne na to? Šta je kratak vremenski period u životu običnog čoveka u poređenju sa večnim mučenjem u paklu? Onda zašto si ovde? Kao što sam ti rekao malo pre, želim da ti učinim uslugu za uslugu, bez ikakvog ugovora niti je bilo čija duša umešana. Časna reč, kakva vrsta usluge, pitao sam ga. Dečak se zatim okrenuo i krenuo ka vratima, i dok ih je otvarao rekao mi, zašto mi ne bi pravio društvo u maloj šetnici? Ej da, ponesi sa sobom taj pištolj. Dok smo prolazili kroz hodnik i kretali se ka stepenicama, dečak je nastavio da govori. Vidim da si mnogo izgubljen, Jacobe. Žena te ostavlja i vodi svoju dečicu sa sobom. Nemaš ništa. Kako se beše zovu Hunter i Elizabeth, slatka dečica? Ostavi moju decu na miru! I tada me je zaustavio i prislonio svoj prst na moje grudi. Slušaj, opasni momče, samo zato što ličim na člana benda Backstreet Boys ne znači da se ne mogu pretvoriti u čudovište od 3 metra sa velikim zubima i da ti odgrizem obe noge ako nastaviš da me ne poštuješ, kapiš? Klimnuo sam glavom. Bože, ne znam zašto su svi napeti ovih dana. Ja volim decu, čak šta više volio bih i sam da imam jedno, ali teško je naći pravu osobu koja može imati dete Lucifera. Mnogo žena se loži na momke koji mogu da dovedu ovaj svet do apokalipse, ali svi ti koji se i dobrovoljno javljaju za taj zadatak da budu inkubator za mog malenog savršenog princa tame i naslednika celog mog carstva, to su sve lude žene. A veruj mi, ne želim da mama mog deteta bude neka drama bitch, baš kao što i ti to ne želiš, ali jebi ga. Ako mene pitaš, imaš 3 opcije. Prva opcija je da se vratiš u tu sobu i prosviraš svoj mozak. Nikad nećeš vidjeti svoju decu i tvoja žena će nastaviti da se jebe sa sveštenikom. Opcija druga, nećeš uraditi ništa povodom toga poput neke pičkice. Nastavit ćeš da živiš svoj dosadni život i bez ikakvog prava na isti.
Viđat ćeš svoju decu svake druge subote i tvoja žena će da nastavi da glaba svešteniku Đokana. A treća opcija je da uzmeš taj 32 kalibar pištolj i odeš kod sveštenikove kuće večeras. Tvoja žena je upravo tamo. Pretpostavljam da sada upravo prima sveti deo tela u svoja usta, kapiraš ono... Okej, kapirao sam. Šta želiš da kažeš? Želiš da ubijem sveštenika Alonsoa? Ubij svoju njegovu ženu. Sranje, ubij tu jebenu dosadnu pudlicu u njegovoj kući. Moraš da ih pobiješ, Jacobe. Nemoj da dozvoliš da ti oduzmu decu. Okončaj njihove živote zato što su pokušali da upropaste tvoj. Ja bih iskreno to uradio za tebe, ali ima tu neke pravila koja moram da poštujem, bla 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 bla. Moram priznati, takve ideje su mi prolazile kroz glavu. Ali to je greh, rekoh mu. I sada kada znam da postoji zaista pakao, nema šanse da ću da rizikujem zbog nekoga i da provedem celu večnost tamo. Znaš li sa kime pričaš, posebno za ovu noć, ja ću ti progledati kroz prste i nećeš morati da snosiš ikakve posljedice. Bukvalno obrisat ću sve tvoje grehove i bit ćeš čistih ruku i duše. I ne brini ni za zatvor, imam mnogo prijatelja na visokim položajima, nećeš čak biti ni osumnjičen za ta ubistva. Nisam mogao da verujem da čak i razmatram ovu ideju. Dok smo prilazili mojim kolima, pitao sam ga šta on ima od svega ovoga ako se ja izvlačim. O, vidim da me prati reputacija, kao što sam rekao pre, samo činim dobra dela. A onda je postavio pesnicu ispred mene kako bi ga pozdravio svojom. Joka, a? Okej. Šta znam, možda ćeš jednog dana u budućnosti morati da mi pomogneš oko nečega ili ne, nećeš biti obavezan da mi uzvratiš uslugu. Kakvu uslugu? Ne znam, da mi pokupiš odelo sa hemijskog, nisam ni razmišljao o tome i koga briga, možda te čak neću ni smarati nakon ove večeri. A onda sam polako počeo da razmišljam o mojoj ženi i meni kada smo bili mladi. Bili smo tako zaljubljeni, a sada stojim na parkingu ispred neonskog svetla kod nekog jeftinog hotela, pričajući sa đavolom koji izgleda kao dečak i pokušava da me nagovori da je ubijem. Kako je došlo do ovoga? Ona je moja žena, jedan deo mene je još uvek voli, ne znam da li bih mogao učiniti nešto da bi je... da je povredim. A onda je dečak prevrnuo očima. O, sigurno ona voli tebe također, zašto bi onda jahala na kućini sveštenika upravo u njegovoj sobi? I tada je njegov glas postao jako dubok, skoro toliko jak da nisam mogao da ga podnesem u svojoj glavi. Počeo je polako da me dovodi do ludila, do potrebe da zarijem nokte u svoje uši duboko. Nastavio je. Ti si bezvredan i nezreo, opraštaš ženi koja ti je namjerno srušila svaki san, odvela decu od tebe, otišla kod drugog zbog para, jadan si, patetičan, i sve ti to radi zbog toga što nemaš veliku kuću ili fancy kola. Ona te je koristila samo dok nije došlo nešto bolje, neko bolji da iskoristi njega, pa kao je pun takvih žena i muškarca, pošalji ih dole kod mene tamo gdje i pripadaju, pošalji ih. Stavio sam ruke na svoju glavu i pao na pločnik. Taj sveštenik, navodi glasnik i predstavnik Božji, jebe tvoju ženu, a ti nećeš ništa uraditi povodom toga, gotovo da te žalim, pošalji ih kod mene, pošalji ih u pakao i ja ću se postarati da plate za sve. Okej, uradit ću to! Odlično. I onda se njegov glas odjednom vratio u normalno. Počnimo onda, hoćemo li, naći ćemo se kod sveštenikove kuće, vozio bih se sa tobom, ali ja sam kralj tame, a ti voziš jebeni Prius, pa znaš. Iako dečak nije bio sa mnom u kolima dok sam se vozio do sveštenikove kuće, znao sam da sam daleko od toga da sam sam. Svaki put kada bih ponovo razmislio o svom postupku, svaki put kada bih doveo u pitanje moj plan i odluku, on je bio tu, stajao bi na ćošku kraj neke zgrade, čekao bi na autobuskoj stanici, čak bi me i posmatrao iz kola koja bi prolazila pored mene. Shvatio sam da vrlo pažljivo motri na mene, uveravajući se da se neću predomisliti. Nije me iznenadilo kada sam stigao kod sveštenikove kuće i video ga da me već čeka tamo. Izašao sam iz svojih kola i stavio je ruku na moje rame, pokušavajući da me ohrabri. Uradi to zbog tvoje dece, Jacob. Otvorio sam lagano velika vrata sveštenikove kuće i ušao u hodnik. Izvadio sam pištolj iz pojasa dok sam slušao uzdahe moje žene zajedno sa sveštenikom na njegovom spratu. Čoveče, zvuči kao da neko kolje svinje, jebote.
Popeo sam se zajedno sa đavolom u stepenice i naslonio se na poluotvorena vrata sveštenikove sobe, nisam mogao da gledam. Pa sam spustio pogled na pod i na pištolj koji sam držao u svojim rukama. Da li ja ovo mogu? Da li sam ja ubica? Dečak je bio ravno uz mene oblizivajući svoje usne. Činilo se kao da ih želi mrtve više nego ja sam. Uradi to, Jacob, uradi to. Pošalji ih u pakao. Dečakove reči je bilo lako ignorisati. Bio sam zauzet misleći o svojoj deci. Da li sam zaista spreman da oduzmem svojoj deci njihovu majku? Možda da samo uđem i porazgovaram sa njima. Ubedim je da mi se vrati, da pokušamo zarad naše dece. Možda pristane, niko ne treba da umre. Onaj ko okleva gubi, Jacobe. Dečak mi je tiho govorio. Kako mogu da povučem obarač? Saboga, još uvek volim tu ženu. Tada sam osjetio neopisiv osjećaj. Mislim da je to bila nada u meni. Nada da ipak mogu pričati sa svojom ženom i da je ubedim da mi se vrati. Ali tada, baš kada sam hteo da uđem u sobu i spustim pištolj, da popričam sa njima, čuo sam njene reči, nešto što me je konačno dovelo do tačke pucanja. Jebi me, svešteniče! Šutnuo sam u vrata. Moj pištolj je imao 6 metaka, ali trebalo mi je samo 3. Pucao sam u ženu prvo, pa onda 2 puta u sveštenika. Bilo je lakše nego što sam mislio, ali onda sam se osjetio drugačije. Čim sam ih ubio, osjetio sam se kao da sam pretrčao ceo maraton. Znao sam da to imaš u sebi, Jacobe, ali bog te, nisam očekivao da ćeš ih tako izbušiti. Nije njegova fora bila ta koja me je uplašila, već je njegov glas koji se odjednom promenio. Više to nije bio glas tinejdžera, već mnogo dublji, nekako jako poznat. To je bio zapravo glas sveštenika. Okrenuo sam se i video ispred sebe da stoji glavom i bradom sveštenik Alonso. Zašto si se pretvorio u Alonsoa? Eto, jer mogu da radim šta god poželim, iz čiste zabave. A zatim sam čuo ulazna vrata sveštenikove sobe. Neko je ušao. Počeo sam da paničim. Šta se do đavola događa? Upitao sam u panici. A onda je dečak rekao. Da li znaš, Jacobe, šta će ti raditi u zatvoru? 2 uniformisana lica su se zatim pojavila u sobi. Kako su se približavale meni, tako sam bio sve više u panici. Nisam želeo da ostatak svog života provedem u zatvoru gdje će me silovati neizmenično i da im glumim ženu. Još uvek sam imao 3 metka u pištolju i znao sam da je to jedini moj izlaz odavde. Podigao sam pištolj i stavio ga kraj moje glave kako je policajac prilazio sve bliže meni. Na moje iznenađenje, policajci su izgledali nezainteresovano za mene i samo su prošli pored. Zatim su zaveli 2 tela u čaršav i krenuli da čiste nered po sobi. Jacobe, ne moraš da brineš, ova gospoda su sa mnom i oni će pomoći da počistimo ovaj nered. A zatim se u sobi pojavio jedan stariji gospodin u odelu. Dečak me upitao, da li znaš ko je ovo? Ne, ne znam, odgovorio sam mu. Ovo je šef policijske stanice i on radi za mene. Pozdravili smo se, ali sam u njegovim očima video sramotu što je tu i kajanje, isto takvo kajanje koje on video u mojim očima. Sve će biti u redu, a sada, Jacobe, da popričamo o onoj usluzi koju mi duguješ. Šta? Znaš, pričali smo o tome, rekoh da ću možda jednog dana doći kod tebe i pitati te za jednu uslugu koju mi duguješ. Da, ali nisam očekivao da će doći tako brzo. Pa život je smešan na neki način, ipak ne brini, ovo što ću ti tražiti od tebe možeš uraditi i dok spavaš. Neću ti tražiti da pokupiš i baciš negde mrtva tela kao ova gospoda. Šta želiš onda? Slušaj me, Jacobe, pošto je ovo jedina usluga koju ću ti ikada tražiti. Jako je važno da nikada ne pokušaš da kontaktiraš Darcy Alonso. Da li razumeš? Šta? Ali Darcy Alonso boluje od teške bolesti i ona umire. A onda je dečak namignuo i rekao, pa recimo da sam joj učinio jednu uslugu. Šta ćeš da uradiš sa njom? To nije bitno. Ja radim šta ja želim. Ali rekao si da nisam obavezan da održim obećanje. Ja mogu otići u bolnicu i reći joj o svemu šta se noćas desilo. Naravno, Jacobe, rekao sam ti da ne moraš da održiš obećanje i uzvratiš uslugu. Ja ne posjedujem tvoju dušu, kao ni duše ovih ljudi,
To je samo njihova slobodna volja da uzvrate uslugu koju sam im ja učinio. Ja činim usluge mnogim ljudima, Jacobe, policajcima, sudijama, advokatima, čak i pedofilima koji uživaju da siluju i ubijaju malu decu. E to me podsjeti, nemoj da ti deca hodaju samo iz škole do kuće, Jacobe. I tada mi je prišao i pogledao me ravno u oči. Bio je to moment koji mi je pružio nekolicinu scenarija u mojoj glavi, koji je svaki naredni bio sve gori i gori, kao da gledam u prozor samog pakla. Darcy i ja odlazimo daleko odavde i sve što tražimo od tebe je da zaboraviš na nju. Zaboravi celu ovu noć ako želiš, ali ne zaboravi da ću te uvek posmatrati, Jacobe. Nije morao da kaže više ništa, poruka je bila vrlo jasna. Sjećam se da sam otišao te noći kući, povratio u sudoperu i onesvestio se na kauču. Telo moje žene je nađeno nakon 48 sati nakon što sam je ja upucao. Nađena je u jednom kontejneru. Kao što je dečak rekao, nisam ni osumnjičen bio kao ubica. Za ubicu su okrivili jednog dečaka od 19 godina iz susjednog grada. Nije trebalo ni nedelju dana da se proglasi krivim za ubistvo moje žene. Sveštenikova žena Darcy Alonso se narednog jutra odjavila iz bolnice i nestala. Pričalo se kako su otišli daleko na put, nakon dve nedelje njihova kuća je prodata. Sve vreme gledam svoju decu i razmišljam kako ne znaju da sam ja ta osoba koja im je ubila majku. Ipak, spašava me činjenica da odrađujem jako dobar posao kao otac, kuvam, perem i spremam, radim im domaće i družim se sa njima. Činjenica da se smeju je dobar način da oprostim sebi i da znam da ih činim srećnim. Nakon jednu godinu posle svega što se dogodilo, primio sam zelenu kovertu. Nisam mnogo razmišljao o tome pošto je bio decembar i tada stižu razne čestitke. Zapravo, nisam razmišljao o tome sve dok je nisam otvorio. Kada sam osjetio ponovo poznat, ali neopisiv i čudan osjećaj u dubini mog stomaka. Nije mi bilo muka zbog naslova koji je bio na čestici na kojoj je pisalo "Srećan Božić od Alonsovih", nego zbog onoga što sam video unutra. Poruka je bila duga samo jednu rečenicu, ali ja sam osjetio zbog iste žmarce i jezu kroz celo telo. Doktor je rekao da ćemo imati najbolji Božić ikada. Uz poruku bila je priložena i fotografija Darcy i njenog navodnog muža Alonsoa. I na njemu je bio neki ružan božićni džemper i osmeh od uva do uva. Ipak, Darcyjev stomak je bio mnogo veći. Izgledalo je kao da je u 9. mjesecu trudnoće.